Ćao svima! Danas sam prvi put pokušala da ispečem jaja u air fryeru i da napravim jedan ukusan doručak. Isackala sam malo paprike, a zatim naseckala i malo mladog luka. Zatim vam je potrebna ova zaštita za air fryer u vidu papira za pečenje ili alu folije, a imate da kupite i ovako već gotove. Dodala sam 4 jajeta, umutila i posolila. Inače, možete samo ovako da umutite, posolite i da ubacite da se peče. Ali ja sam želela ovo da obogatim, iskreno malo sam i pretrpala. Mislim da sledeći put neću dodavati toliko svega, ali u svakom slučaju bilo je jako ukusno. Narendala sam malo pilećeg fileja, može naravno i neka šunka, može da se izostavi, i narendala malo kačkavalja. Sve sam to dodala i promešala. Možete naravno dodati i neki začin tipa origano ili tako nešto. Mislim da bi bio lep ukus. Zatim sam ubacila u air fryer i uključila na 190 stepeni nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta sam videla da je potrebno da se ovo okrene kako bi se i donja strana ispekla. U principu, ukoliko imate jači air fryer, pošto ovaj moj malo slabiji, već s godinama je oslabio i videla sam i sama da ne peče više kao na početku što je, verujem da bi možda za nekih 15 minuta moglo da se ispeče sve, ali eto, ja sam ovako uradila. Okrenula sam, ubacila nazad, pojačala temperaturu na 200 stepeni i još nekih 5 minuta pekla. I evo, sada je pečeno. Dodala sam odozgo malo sira i eto, uživali smo u doručku, a ja se iskreno nadam da se vama ovaj recept dopao. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!